8 decenija je mnogo. Za Tigar kompaniju to je velika stvar, naročito kad znamo gde smo bili, ne tako što kaže, pre 3 godine. Inače, da nije bilo dobavljača i kupaca koji su podržali čitavu priču oko oporavka i nastavka rada Tigra, verovatno ne bi pričao sada ovo, niti bi ja bio na ovo mesto. Bez zaduživanja, znači, imali smo ogromno poverenje dobavljača, normalno i kupaca, i zato smo stigli na ovaj period vremena, tako da se izrazim, 3 godine posle ogromne krize koja je zadesila Tigar. Sami ste rekli, dug je period 8 decenija. Za tako dug period ima i uspona i padova. U poslednje 3 godine napravili ste jednu solidnu kompaniju, kada to kažem solidnu, mislim da je počela proizvodnja u velikom obimu, da je počeo rad po smenama. Pa evo ukratko, da ne moramo kroz brojke, ali kada govorimo o proizvodnji, kako je to sada? Koliko ljudi angažovano i procentualno kapaciteti, koliko su upošljeni? Znači, trenutno je nekih 1700 upošljenih, znači u svim fabrikama i uslužnim entitetima kompanije Tigar. Nisam zadovoljan, znači, jer nekih 30% kapaciteta fabrike obuće, nešto više tehničke gume, nismo uspeli da uposlimo, ali radimo na tome i izvesno je, i vrlo izvesno, da ćemo u 16. godini Tigar obuću uposliti, ako ne, više li 90% kapaciteta. Uprkos problema koje ste imali, pre svega da se osposobi proizvodnja, Tigar nastavlja sa investicijama. Pre svega mislim na fabriku hemijskih proizvoda i novu valjaru. Tako je. To nije tajna, ali ja se nadam vrlo brzo da se vidimo na otvaranju fabrike, jer ja volim da kažem, volim da se otvaraju fabrike, da sečemo vrpce gotovih, završenih, izgrađenih, kompletno fabrika, a ne kamena temeljica. Dakle, više detalja za u blisko vreme. Vrlo brzo ćete imati priliku i bit će mi drago da i vi i ostali mediji budete prisutni prilikom otvaranja naše fabrike, to jest Bele Valjare.